Osim fizičkih problema koji izaziva virus COVID-19, stručnjaci se slažu da dugotrajno stanje izolacije i stresa veoma loše utiču na psihičko stanje ljudi, pa se svojim aktivnostima Jagodinska biblioteka proteklih dana trudi da pomogne sugrađanima i u tim izazovima, jer misija biblioteke, kao i uvek, je da čitaocima ulepša život. Ovih dana završena je nabavka novih naslova koji su već kod korisnika. U fondu su već bile knjige izdavačke kuće Laguna, za koje znamo da su knjige koje su zaista najtraženije, i možemo da kažemo da je već tokom cele ove nedelje te knjige su uzimane i te knjige su već u rukama naših čitalaca. Dolaze knjige iz otkupa Ministarstva kulture. Ministarstvo kulture je za Jagodinsku biblioteku obezbedilo knjige u vrednosti od 735.000 dinara. Najveći deo knjiga dolazi upravo ovde na odeljenje za odrasle korisnike, deo ide na odeljenje stručne knjige i deo na odeljenje dečjih knjiga. Tako da možemo da kažemo da zaista u toku ovog leta smo baš dosta pojačali fond i mislim da će to uticati i na bolju posetu u biblioteci, ali i na bolje, da tako kažemo, duhovno stanje Jagodinaca. Zanimljivo je istaći da je lista čitalaca koji žele da pročitaju novo pristigle romane velika, jer biblioteka u Jagodini daje mogućnost rezervacije. Zato se i apeluje na korisnike da ne zadržavaju predugo nove knjige. Inače, Jagodinska biblioteka raspolože sa fondom od 100.000 knjiga i ima preko 4.000 članova. Cena članarine je vrlo popularna i iznosi 500 dinara za godinu dana.